Majka reality učesnika Marka Miljkovića, Nedeljka Miljković, umrla je iznenada u Brusu gde je živela. Ovim povodom oglasio se Adam Đogani, koji je istakao da mu je Marko zabranio da daje detaljne informacije. Neko je laka zemlja, ne mogu ništa da pričam. Baš sam juče pričao sa Markom i zamolio nas je sve da ne komentarišemo i ne detaljišemo, rekao je Adam i dodao. Ne želimo zaista da pričamo o tome, neka počiva u miru. Inače, Nedeljka je učeće svog sina u svim realitima do sada pomno pratila, a nije skrivala da su je pojedine situacije veoma doticale. U finalnoj emisiji prethodne sezone realitija Zadruga, pre proglašenja pobjednika, finalistima su se pridružili članovi najuže porodice, a Nedeljka je tada jedva smogla snage da progovori, budući da ju je sin dočekao sa suzama u očima. Marko me je sa suzama dočekao i rekao mi da je prvi put onako jako zaplakao. Nije mu bilo lako, ispričala Nedeljka tada. Nedeljka je tom prilikom ispričala kako je izgledao njihov odnos, otkrivši da li se mešalo u njegove odluke kada su u pitanju ljubavne veze, ali i kakvo mišljenje ima Luni. Sve se dogovaramo i moj sin je dobar dečko, ali odluku o vezama i svom životu donosi sam. On je svoj čovjek, ali me poštuje kao svog roditelja. On zna to vrlo dobro da ima moju podršku u svemu što odluči i uradi. I kad pogreši, snosi posljedica, ja sam tu da ga utešim i ohrabrim. To je obaveza svake majke, rekla Nedeljka.